I da, došli smo do onog momenta da vidimo kako je izgledala protekla nedelja i pa da, hajmo da vidimo predloge za utisak protekle nedelje i oni su zapravo spadaju na neki način ovo o čemu smo govorili proteklih sat. Dakle, hajmo da vidimo kako je počela ova godina, koja vrsta etike nam se ponudila i koji ta grozna rečenica, a ne znam u ovom trenutku bolju, koji sistem vrednosti. To se zove etika, predlog broj 1. Hajmo da vidimo mesto odakle je odlučio da nam se obrati predsjednik Srbije početkom ove godine, predlog broj 1. Volio bih da prokomentarišete nemački list koji je rekao da vi morate platiti za svoju politiku. Na što su oni mislili? Kakva je to politika zbog koje treba da platite? Rekli su da treba da platimo i da treba da me pripitome. Ja sam na to rekao da su oni najveći poput slona, da su najjači poput tigra, sve je tačno. Ali ako hoćete da pripitomljavate vuka, ja sam i slona i tigra u cirkusu video, a vuka nisam. To je inače jedna ruska poslovica. Nisam ja tvorac i nije meni pala na pamet, samo sam čitao nešto više od prosečnog čoveka. I pročitao sam tekst Dragoslava Bokana u Informeru, mislim. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić bio je naš gost. Nastavljamo jutarnji program. Prst sudbine. Preživjeli smo. Čekaj. Neđo. Uzvone i vambare. Neđa Dražić. Dobro jutro, dobar dan. Predlog broj 2, pričom prirodni nastavak ove godine se obeležava 80 godina od smrti Nikole Tesle. Šta bi bilo prirodnije i ko je bolji i tačni naslednik Nikole Tesle i koga je država promovisala u onu koji će našim naslednicima da objašnjava ko je bio Nikola Tesla, pa ne morate uopšte da pogađate dva put. Predlog broj 2. Povodom 80 godina od smrti jednog od najvećih naučnika svih vremena Nikole Tesle počelo je obeležavanje Tesline godine. Memorandumom koji je potpisan u Ministarstvu spoljnih poslova odlučeno je da u obeležavanju Tesline godine učestvuju najznamenitiji Srbi našeg doba poput profesora Dejana Ilića Dantanea, medijski pokrovitelj i organizator je Pink Media Grupa. 80 godina punih među nama nije neko ko nam je promenio živote, neko ko je promenio pravac kretanja cele civilizacije koje osvetljuju planetu na kraju krajeva. Samo da se podsjetimo po nekih od njegovih velikih pronalazaka, kao što su polifazni sistemi, kao što je obrtno magnetno polje, kao što je različiti motori, ogroman doprinos u razvoju modulacije i prenosa radiotalasa, to jest radio veza. Idemo na predlog broj 3. Hajmo da vidimo koga ćemo slušati sledeće nedelje i od čega će nam se puniti stomak. Predlog broj 3. Evo, mi smo po prvi put u istoriji civilizacije, po prvi put je Srbija ekonomski šampion ili ekonomski vice šampion Evrope, kada gledamo rast BDP-a, kada gledamo stopu rasta u kriznim godinama, u koroni, u ovoj ratnoj godini, prošloj, nesrećnoj. Dakle, mi smo tu u samom evropskom vrhu po ekonomskom rastu. Pa to niko ne može da opepele, niko ne može da kaže da to nije tačno. Pa tačno je. Pa tačno je, majčini sinovi, šta god vi pričali. Koliko god se vi radovali svakoj srpskoj, ne daj Bože, nesreći, ili koliko god vi navijali za srpske poraze,
Oni se ne dešavaju, dešavaju se srpske pobede. I nećete verovati, tek na mesto u broju 4, ono što su se svi pobrinuli da bude tema nedelje i da se 5 dana mlatimo praznu slamu o jednom neverovatno strašnom događaju, da su se neki mediji koji ne traže pitanja u predsjedništvu Srbije usudili da postave pitanje otkud Danilo Vučić u svečanoj loži na proslavi Dana Republike Srpske. Da imaju pametnija posla, kao što nemaju, ne bi se vrh vlasti bavio ovim. A hajmo da vidimo ima li neke nepametnije odbrane Danila Vučića nego ona na koju su se odlučili, predlog broj 4. Edi Rama i Kurti potpisuju nekakvi sporazum, ukidaju granicu između Kosova i Albanije, to je u redu. A ako, može velika Albanija... Ako Danilo Vučić, sin predsjednika Republike Srbije, ode najavljeno u istočno Sarajevo ili novo Sarajevo, kako god hoćete, sedne tamo negde na binu, to je veliki problem. Što je to problem? Koga je on uznemiravao? Koga je diraš? Nemam pojma. Slučajno poznajem momka i tvrdim da je odličan. To je problem. Koliko sam ja čuo, bio je 6 ili 7 puta ranije. Nikad nije bio problem. Sad je odjednom problem. Sad je sve problem. Što je problem? Meni je žao što ja nisam otišao, što mene nisu zvali. Išao sam s puškom. Bolje da idem bez puške. Sećaš se, ja sam učesnik ratova raznih. Pa šta? To je zaista ugrožavanje osnovnih ljudskih prava članova porodice Vučića, na prvom mestu Danila. I to jeste brutalni fašizam sa njihove strane. Pa Danilo je, kada je bio zaražen koronavirus, bio na infektivnoj klinici. Tamo lekari nisu znali ko je Danilo. Verujte, ja znam tu priču zato što su mi pričali prijatelji i znam doktorku koja je Danila lečila tamo. Dakle, niko nije ušao i rekao, ovo je predsjednikov sin, da budete ovo, treba mu poseban apartman. Ne, Danilo je došao tamo kao svi ostali. Devojka je rekla, čim mu je bilo malo bolje, on je ustao i rekao, ne mogu da ležem, dajte da vam pomognem nešto. Ona je, ta mlada doktorka, saznala da je on sin Aleksandra Vučića kada je Danilo izašao iz infektivne klinike i onda su joj rekli, znate čiji je on sin? On je rekla, ne, čiji je? Pa to je Danilo Vučić, to je sin Aleksandra Vučić. Žena je bila oduševljena sa tim kakav. Pazite, u kojom trenutku napadaju Danila? Kad se vratio sa Hilandara. Pa sporno im je što je otišao dečko na Hilandar. Ste vi ljudi normalni? I kako se završava ovaj niz i ovaj protokol? Dakle, ovo nije protokol lečenja nacije proteklih 10 godina, nego protokol anesteziranja nacije. Završava se evo ovako. Da vidimo kako izgleda izveštaj iz Gornjeg Milanovca. Kad novinari pitaju građane Gornjeg Milanovca da li se brinu što neki oblaci dima idu kroz vazduh koji oni dišu, predlog broj 5. Danima izlazi najgore uveče, tipa za oči i ono, osjeća se kao neka šaša, nešto mleveno, nešto, neugodan miris ima. Je li se to zabrinjava? Pa ne zabrinjava mene, nego zabrinjava sve građane Milanovca. Kako ne bi primetio? Je li se to zabrinjava? Znate da li je bezopasan ili nije? Ne. A je li vas brine? Ne. Ne, ako umrem, ja ću da umrem i bez toga, i bez dima. Dim je mnogo, pada i po zemlji. Je li to zabrinjava? Pa nije, ja sam dozgao tamo je dimila i ona gore. Ali ovo je nova, savremena? Da, ali ona je bila. A ova ne bi trebala da dimi ovoliko? Šta mislite? Pa ne bi trebalo, tako su obećali.